cross po single tracku, to se podrazumijeva, ne? Rasadnik? Pa da. Ona. The whole package. Moguće, tu je neke kakilana tu jako blizu zapravo, pa ono čuvaš sve kje se dešava, neki zna meeting bio nešto. E da, onda je to. E, ako ti orijentaciju ono kad sve ti piše gdje trebaš ići. Trčali tu. Zajebane dio. No. Kako to mrzi kad upadne grana. Da.
koja je ovo sreća. A da, to je to drvo. Da. I meni se činilo da je kraj, da je još da ima kroz voz. To je bilo čudno. Kroz. Skoro sam pao, neka grana bila dolje.
da osmi pet. Ali je unazad, kojiš? No.